Ostavio sam u albanski komedic, nema de. Pa da, ne mogu da se pitaš. Pa, boju neću, mi grebe neko polo. Koga je. Pa ti si došao sa ovom. Pa nema gorivo onoga, ona terala, to nije uzao. Pa ovoga ima i u njega, treba još malo da... Jesi bio ti od početka? Kada? Dobro, Bora, lepo. Ja sam prvo došao desno za okružje, pa se vratio, skinuo mantila, stavio garažu u većinu. Zvuku manjka, ne zvaći kiša. Pa da. I posle ga došli, jedno možda i drzali u trak, oni gurali, gurali. Odavde malo ovaj deo kapljura. Prijatelj, da bude dadilja.
Yeah.
Thank you.
Ti je tu pametno da se.